Danas i dalje imamo ljude koji nam prodaju promptove. Imamo da ih nađemo na internetu. Kažu ukucajte ovo pre svakog prompta i rezultati će vam biti bolji. Da, postoje stvari koje možemo da ukucamo u prompt da bi nam on bio bolji, ali one uvek zavise od tog prompta. Ne postoji isti tekst koji bi unapredio odgovor svakog prompta. Zašto? Zato što se najveće AI kompanije bore na krv i nož između sebe da bi jedni drugima oteli korisnike. Zašto mislite da te kompanije sa hiljadama svojih inženjera ne bi sami implementirali tu logiku ispred svakog vašeg prompta? Odnosno, zašto oni ne bi stavili neke sistemske instrukcije pre svakog prompta da bi njihov model bio još bolji? Ako postoji univerzalno dobra instrukcija, budemo sigurni da bi se velike kompanije prve toga setile. I setili su se. Najveći igrači koje smo spominjali već koriste ove tekstove pre svakog našeg prompta i ti tekstovi se zovu sistemske instrukcije. Prvo, skrivene sistemske instrukcije. Svaka od tri najveće platforme, ChatGPT, Claude, Gemini i mnogi drugi, ih ubacuju u kontekst pre našeg prompta. Svaki put i u svakom razgovoru. Mi taj tekst nikada ne vidimo, ali on je tu, zauzima tokene iz našeg kontekstnog prostora i plaćamo ga kao da smo ga mi napisali. Šta piše u tim instrukcijama? Uglavnom pravila ponašanja. Ko je model, koji je datum, šta sme, a šta ne sme da se radi, kako da formatira odgovor, kako da koristi alate poput pretrage interneta ili generisanja slika. Ukratko sve ono što obezbeđuje da nam model odgovori pristojno, konzistentno i optimalno. Upravo ono što internet guru i misle da mogu bolje. ChatGPT ima skriveni tekst od oko 1500 do 2000 tokena, nekada i više ako su uključeni dodatni alati. OpenAI nije zvanično objavio taj tekst, ali su korisnici uspeli da ga izvuku raznim trikovima i više nezavisnih izvora se slaže oko toga šta piše. Uključuje identitet modela, datum preseka znanja, detaljna uputstva za svaki alat i pravila za bezbednost. Zato ChatGPT zna da je ChatGPT, da ne zna ništa od septembra 2025. nadalje i slično. Claude od Antropika ima ogroman broj tokena u sistemskim instrukcijama, oko 15.000 tokena. Ovo znamo zato što u aprilu 2026. godine slučajno objavljeno gomila koda na internetu, između ostalog i onaj deo koji sadrži ove instrukcije. Vidite ih na ekranu, a link je u opisu ovog videa. Kao kod ChatGPT-a, ove instrukcije mu daju identitet, pravila ponašanja, znanje o korišćenju alata i sl. Ali Anthropic je ovde natrpao baš mnogo teksta i bili su baš detaljni oko toga kako njihov model treba da se ponaša. Obzirom da trenutno imaju najbolji model, ovo je očigledno uspešna strategija. Gemini dobija instrukciju da je napravljen od strane Google-a, da ne sme da se predstavlja kao čovek ili kao drugi AI sistem i da ima listu tema koja mora da odbije. Dobija i deklaracija alata kao i prethodna dva modela, kao i uputstva za generisanje slika i konekcije sa Google-ovim servisima poput Gmaila, Drive-a, Mapa i YouTube-a. Procena je oko 1000 do 2000 tokena, ali tačna dužina zavisi od toga koje su ekstenzije uključene. U suštini nijedna kompanija ne želi da svet zna šta ide u ove instrukcije, prvenstveno zbog konkurencije koja ih može kopirati. Za nas ove instrukcije su skrivene. Ne možemo ih ni ugasiti, niti menjati. Osim skrivenih sistemskih instrukcija, tri platforme imaju u podešavanjima opciju da unesemo i lične instrukcije. Ali ovo je tekst koji opisuje ko smo, šta radimo i kako želimo da nam model odgovara. Ovaj tekst se automatski ubacuje u svaki novi razgovor na tom nalogu. Kod ChatGPT-a to se nalazi ovde. Nalog, settings, personalization. I onda ovde imamo stil i ton. Može da se menja od profesionalnog pa do ciničnog. Karakterizacije su takođe vezane za stil i ton i ovde se podešava koliko je taj stil i ton recimo topao i koliko koristi emojija. Ovo su specijalne instrukcije koje takođe važe za ceo nalog. Pored toga imamo i nadimak, okupaciju odnosno posao i još nešto u nama. Za ova dva polja se i dalje koristi ograničenje do 1500 karaktera za vreme snimanja. ChatGPT takođe ima opciju i da pamti iz vaših prethodnih chatova i neke stvari koje on zaključi da se ponavljaju ili da su bitne, može sačuvati i takođe uneti u sistemske instrukcije da bi bolje mogao da vam odgovori. Claude ima nešto jednostavniju priču, ponovo se ide u nalog, settings i onda opet imate ime, nadimak, nešto što opisuje vaš posao i lične preference. Ovde imate uputstvo za to. Mislim da opet ima 1500 karaktera ograničenje. Osim toga imate i čisto stilska podešavanja, birate temu, animacije i font. Takođe imate i ton glasa. Gemini je drugačiji od oba. Kod Geminija ponovo idemo na podešavanje i idemo u personal kontekst. Gemini takođe ima memoriju kao ChatGPT i opet neke dodatne instrukcije koje važe za ceo nalog. Ako kliknemo Add, možemo dodati šta još želimo da se Gemini seća o nama. Tu pišemo stvari koje, ako često komuniciramo sa njim i često ponavljamo, možemo samo da unesemo ovde i svaki chat će započinjati sa već postojećim tim informacijama. Ovo je bitna razlika u odnosu na prethodni segment. Skrivene instrukcije su iste za sve korisnike na platformi. Nebitno ko se ulogovao, svi dobijaju isti skriveni tekst, a personalizacija je vezana za naš nalog. Samo mi dobijamo taj tekst u našim razgovorima.
ali ove instrukcije su uglavnom površinski. Obično se koriste za ton razgovora, jezik ili profesiju. Korisne su, ali nisu presudne. Najbitnije su lične sistemske instrukcije. One su specifične za konkretan posao koji radimo, odnosno konkretan projekat na kojem smo. Sve tri platforme imaju neki oblik projekta, mada se razlikuju u detaljima. ChatGPT ima opciju koja se zove Projects. Dodamo na New Project i dodamo ime. Na prvi pogled čini se da ovaj projekat nema ništa specijalno, ali taj projekat, ako odemo na 3 tačkice i Project Settings, ima opciju da ovde unesete opet neke sistemske instrukcije, odnosno instrukcije koje će biti aplicirane samo na ovom projektu. Ovde takođe imate veći limit na to koliko možete da ukucate instrukcija. A to šta treba da se piše u ovom prozoru ćemo proći detaljnije u sledećim lekcijama i u projektima. Pored toga imate i sources gde ovde možete da ubacite neke izvore, bilo tekstualne, opet ako vam nestane u odnosu na sistemske instrukcije, ili vizualne, pošto ChatGPT može da detektuje šta se događa na slici, ili čak i neke dokumente ili audio zapis. Kao što smo rekli, i Claude ima ove projekte, ponovo u trenutku snimanja ide se Projects, New Project, ime projekta i ovo je manje bitno, Create Project. Ponovo ovde imate instrukcije koje pišete tekstualno, upisujete ga u ovaj prozor ovde i imate uputstva ovde. Pored toga, Claude automatski zna vaše konverzacije i seća se stvari iz vaših konverzacija specijalno za ovaj projekat. Na kraju ponovo postoje fajlovi, ali opet više u sledećim lekcijama. Gemini je ponovo nešto drugačiji, kod njega moramo da opet otvorimo menu i idemo Gems. Google već ima neke napravljene gemove, pa tu možete vidjeti kako se koriste, a mi ćemo uvek koristiti New Gem. Ovde imamo ime gema, odnosno projekta, opis koji je manje bitan i najbitnije instrukcije koje će se aplicirati na ovaj gem i sav chat unutar njega. Ponovo možemo da uploadujemo neke reference, u slučaju Geminija to ne moraju biti samo fajlovi, nego i linkovi iz Google Drive-a, Google Photosa ili bilo šta drugo od Google-a. Google takođe malo drugačije tretira instrukcije i fajlove koje uploadujemo u odnosu na ChatGPT i Claude, ali više o tome u narednim lekcijama. Znači 3 sloja sistemskih instrukcija. Prvi sloj, skrivene instrukcije kompanije, iste za sve, ne možemo ih menjati. Drugi sloj, personalizacija našeg naloga. Važe za sve naše razgovore, ali su obično laganije. I treći sloj, instrukcije projekt, specifičan za konkretan posao, najdetaljnije i najbitnije jer ih mi pišemo. Redosled je nebitan jer su sve instrukcije zapravo izmešane kad se šalju kao što smo videli u kodu od Anthropic. A gde tačno idu te instrukcije unutar tog kontekstnog prostora, ostavljamo za 5. lekciju. A u sledećem videu alati.